Ja bih na jedan drugačiji način ovo prokomentarisao. Dakle, prvo, postavili ste pitanje koje je nepolitičko i ljudi su vrlo iskreno ovde odgovorili. 100% odgovara je da je skupoća, da je prilično manjak proizvoda i da postoje ozbiljni problem. 100% njih je to rekao, dakle, i svi su u pravu. Da ste im rekli, i sad bi to povezao sa istraživanjima, Vučićevom pričom, sve je dobro, njegovom stalnim gostovanjima i primetite da je sad još dodatno učestao gostovanja na televiziji, dakle, ta hipnoza mora da bude konstantna. I ja sam negde definisao da sad Vučića treba gledati u stihove Bijelog dugmeta, ne veruj me, ne slušaj me noće svakog časa, nudit ću ti više, znaš. Ne veruj mi do gitara svira, dakle, ne verujte Vučiću, jer se vidi da mu ljudi realno ne veruju. Kad ovo poslušate. Ali kad biste ih sad pitali da li bi glasali za Vučića, 60% ovih, jer matematika pokazalo, bi glasalo za njega, jer bi rekli, pa nemam za koga, s druge strane Đilas lopov, s treće strane su ovi. Znači, vi sad dolazite da ovi ljudi zbog 10 godina jedne intenzivne kampanje ne razumeju da njihov život upravo zavisi od toga kakva će vlast da bude. Da li će vlast vladati strahovima, pričama, umiru Nemci, nemoj šta da jedu, neće se kupati. Znači, oni nama to svaki dan pričaju, ne znam da ste to čuli. Znači, Nemci se kao ne kupaju više, snižavaju temperaturu u stanovima, nemaju hleb, nemaju ulje. Svaki dan ti vi pričate ljudima, oni kažu, ja ćuti stvarno u Nemačkoj tako, pa onda smo mi još i zadovoljni. A pritom to sve nije istina. I ti ljudi niti pitaju ove svoje u Nemačkoj, izvinite, jel se vi ne kupate stvarno, jel vi stvarno nemate šta da jedete, nego oni bulju taj televizor, ali kada ih ovako sa strane pitaju, oni kažu, pa da, strašno. E sad, ajde mi tim ljudima da kažemo, ljudi, ne mora da vam bude strašno zaista, nego i vi, i Bulatović, i ja, i Paskulov, i ti Dikić, i svi mi skupa, moramo da promenimo sistem ponašanja i funkcionisanja. A sistem ponašanja i funkcionisanja znači da se zaista moramo vratiti na onaj početak emisije, da postoje institucije u državi koja će zaista voditi računa o tome, ne da fingiraju i lažiraju podatke, na primjer, o našem brutodruštvenom proizvodu, ne da lažu koliko je stvarno potrebni inputi za poljoprivrednu proizvodnju, ne da lažu o tome šta nam je uvoz, ne da lažu o tome šta nam je izvoz, jer bukvalno svi podaci su nam lažni. Drugo, da imamo, na primjer, referentne laboratorije, da gledamo kad nam dođe to mleko u prahu, šta je zaista došlo, kad gledamo šta je došlo od mesa, šta je zaista došlo. Da imamo referentne laboratorije koje će doći u iznenadnu inspekciju Lidla ili Ideje ili nečega tako, i kad oni kažu, evo, imate super ponudu specijalne salame za 170 dinara, a kućeća hrana 180, da vi dođete i kažete, uzimamo ovo i odmah radimo analizu, i ako to ne zadovoljava zdravstvene standarde, a sigurno ne zadovoljava, da to onda budu drakonske kazne. E, da to napravimo, kada to bude funkcionisalo, a to može, to nije pitanje čak ni samo para, nego je pitanje da li su na vlasti ljudi koji hoće da kradu i da budu mafija ili su na vlasti neki odgovorni ljudi. Kada vi sprečite da vam na tržište ulazi sve i svašta, kada vi sprečite da vam uđe paradajz koji je tretiran 20 puta otrovima, da vam uđe jabuka koja je tretiran, kada sve to uradite, onda mi više nećemo imati realno probleme. Mi imamo 3,5 miliona hektara obradivih površina koje su privedene nameni poljoprivrede, a ima nas 6 miliona u zemlji. Mi ne možemo i da hoćemo da ostanemo gladni. Evo, mi smo postali neradna nacija, da ništa ne radimo, da zapustimo svih tih 3,5 miliona hektara u parlog, da jedemo samo što nikne samo, imat ćemo dovoljno obzirom da imamo dovoljnu količinu zemlje. Ali nije to valjda rešenje, valjda treba to da stavimo u funkciju razvoja, pa da naša deca, na primjer, vi u Norveškoj imate da je ostavljen fond od 50 milijardi evra, da ne može da se koristi za narednih 50 godina. To je nešto što su oni ostavili svoje deci budućim naraštajima. A mi svoje deci ostavljamo da će doći Aldahra ili neko tako, i da, evo, Aldahra je uzela PKB i umjesto krava i ozbiljne proizvodnje, znate šta rade? Proizvode lucerku koju ubace u pelet i odvezu gde njima treba. Da. Znači, to je sad samo razlika. Da li će ovi ljudi da biraju i dalje Vučića? Hoće, ukoliko mi ne ponudimo jasnu alternativu. Hoće, ukoliko budu nastavili da bulju taj televizor i da mu veruju, a neće glasati ukoliko budu analizirali svoj novčanik i to što dođu na pijacu da kupe. Kada budu videli da to što imaju na novčaniku i to što imaju na rafovima nije u skladu s onim što su čuli od Vučića, onda ćemo svi zajedno te barabe i tu glavnu barabu oterati, i onda ćemo moći da tek onda razgovaramo ozbiljno o budućnosti.